jednostavan način da zamijenite bateriju na Appleovom AirTagu. Ispraznila se. Znači, sami možete ovo da uradite. Uzmete bateriju, stavite palčeve ovde i okrenete u kontrasmeru kazaljke. Znači, u kontrasmeru kazaljke samo par milimetara. Otvorite i to je sva priča. Baterija CR2032 je u pitanju. Nju ćemo da sklonimo. A uzet ćemo novu. Jel? Uzet ćemo novu i stavit ćemo je odmah. Ali ovaj put neću da pokazujem kako se stavlja, već ću da stavim pravu jer je baterija stvarno pri kraju. Na prošlom snimku je baterija nije bila pri kraju, samo sam htio da pokažem. Skinemo foliju sa baterije ako je ima. Tako. I stavimo. I gotovo. I u smeru kretanja kazaljke na satu mora da ulegne ovaj žljeb ovde. Kad ulegne i okrenete. I čujete ovaj zvuk. Ovaj zvuk je jako bitan.